Nisu odbojkašice Jedinstva dozvolile iznenađenje u prvoj utakmici četvrtfinala play-offa u borbi za titulu prvaka Srbije. Na svom parketu u Staroj Pazovi zabeležile su očekivanu pobedu 3-0 u setovima u meču sa Dinamom iz Pančeva. I pored toga što su prva dva seta pružile veliki otpor, odbojkašice Dinama nisu uspele da ozbiljnije ugroze domaćina. U trećem setu je ekipa iz Pančeva sjajno počela, povela sa 8-1, ali su Staropazovčanke vrlo brzo stvari postavile na svoje mesto i taj set ubedljivo rešile u svoju korist i tako došle do prvog trijumfa na putu ka polufinalu. Jovo Caković, trener Jedinstva, je posle utakmice pohvalio igru svoje ekipe i rekao: očekivano teška utakmica, ali rezultat isto očekivan. Očekivano teška utakmica jer smo imali neki problema, kažem, kroz par poslednjih dana. Nina Jakić igrala celu utakmicu temperaturom, nije trenirala jutros. I odmah se to oseti, na primjer, da smo problema i sa još pojedinim igračima stigao malo umor, malo smo jače trenirali, ali nadam se ćemo narednu utakmicu već u subotu da odigramo još bolje. U suštini mi jesmo kvalitetniji od Dinama i jednostavno to je tako kod žena, one uvek kada vide da su kvalitetniji pomalo doziraju, što bi mi rekli. A mi treneri se borimo da svaku utakmicu, svaki set, svaki poen igraju maksimum. Jedino pravo Jedinstvo je bilo, ja kažem, u ovom trećem setu kada je bilo u deficitu, Jedinstvo je bilo sa pravom energijom, sa pravim odnosom, sa angažovanošću, sa željom i zato smo odigrali po meni najbolje ovaj treći set. Jer prvi i drugi set smo na momente igrali dobro, na momente smo i dosta oscilirali i imali smo, ja kažem, nekih neshvatljivih odluka u samoj igri, ali to je normalno. Ženskoj odbojci, opet vam kažem još jednom, i neka ide se kako treba, neka mi pobedimo i drugu utakmicu, ja kažem, u subotu u Pančevu, pa da se spremamo za polufinale. Trener Dinama Aleksandar Vladisavljev je čestitao ekipi Jedinstva na pobedi i istakao da njegova ekipa pružila koliko je mogla u ovom trenutku protiv objektivno kvalitetnijeg i jačeg rivala, ali veruje u pobedu u drugoj utakmici i ponovnom dolasku u Staru Pazovu. Mi smo otprilike pružili prvo dva seta neki maksimum koji smo mogli trenutno. Apsolutno zaslužena pobeda Jedinstva, ja im čestitam na ovoj pobedi i uradit ćemo sve što možemo da neke stvari popravimo, ispravimo i da pokušamo da za tri dana u Pančevu dobijemo utakmicu, bez obzira što to možda sad izgleda poprilično nemoguće, ali mi ćemo probati svakako da dobijemo utakmicu. Mislim da ima puno nekih rezervi u našoj igri, naravno i protivnik se pita za nešto. U svakom slučaju, prva runda završena, probat ćemo da dobijemo u subotu u Pančevu, pa da se vidimo za onda neki dan ponovo u Pazovi. Druga utakmica ove dve ekipe će se igrati u subotu u Pančevu, a eventualna treća utakmica u Staroj Pazovi utorak 22. marta. U polufinale će ekipa koja prva stigne do dve pobede.